Eva, vidimo vas možda po prvi put u noćnim izlazcima i da kažem ovako na promocijima pevača. Ovog puta ste došli na promociju pevača Vlade Grujića. Da. Otkud vi na promociji? Poznato je da ja za razliku od drugih intelektualaca veoma volim muzičare i pevačice i pevače i nemam ništa ni protiv turbofolka, ni protiv repovanja, ni protiv ovog i onog. Ali što sam starije, sve više imam protiv Mozarta i Baha. I'll be back. Yeah! I Beethoven direktno me nervira ta ozbiljna muzika. To nije za babe, verujte mi. Šta je prelažite da slušaju žene u vašim godinama? Pa da slušaju vesele, vedre, pune ljubavi, da slušaju Željka Joksimovića kao da se direktno njima udvara, pa imali od toga lepše.